I pozdrav svima ljudi, ovo je još jedan video na mom kanalu i u prošlom videu da ću da sam rekao da ću da počinjem video, ne znam ja kako, ali i da pozdrav za moj klub. Kao što vidite, boostovao sam tika i tek sad vidim da na ovoj mapi u stvari nije loš. Idem danas tika na 500. I tako, danas nećemo ništa specijalno da radimo. Kupujemo jedan skin. Da, skin. Ovaj. Samo da skinim shotom. Dobro, i da ga se lepi. Ne znam, šta kažete, da li da odigram jednu partiju? Ajde, može boss fight. Neću snimati ovih dana, bit ću u selu, tako da... Da. I kad nisam, i kad jesam u selu, ne radim isto, tako da... Da smo snimati. On. To je sve je. Koliko me je ovdje dobro, ja sam... Ja sam kraj. I... Ne znam da editujem, ali... Hvala nekom, ja mislim da se zove... Leon Game. Napisam u komentarima kralj. Vratno zato što sam se glupirao kliku. Logično, ne znam ja što to zato skazim. Da li ovo pametan potak? Nije pametan potak za mene. Eto, zašto? Koliko imam tu, nema ni stoka. Ako hoćete da ja napravim neki diss track na nekog youtubera, želim 50 lajkova i pravim diss track. Dobro, sad ću da ga sprobam. Dobro. Dobro. Šta je ovo? Evo, sad ovako pozdravljamo ljudi. Čim neko dođe... Da. Svi obavezno uđite u ovaj klan, Team Husk. Ja sam u ovom klanu već nekih 2-3 mjeseca. Bio sam u prošla 3 klana od ovog Crazy Pirana. I dobio sam 20 likova od 8K+, trofeja. Ali sad ću sam i booster, na kojem je jedan... I da. Pozdrav svima ljudi i uživajte.